jednog dana u bilo kom gradu, u konkretnom slučaju se radi o Pančevu, ali u bilo kom gradu u Srbiji te stvari se dešavaju. Moram da ispričam još nešto što je događaj od pre godine i po dana. Dobijam poziv da neki ljudi žele da se vide sa mnom. Srećem se sa ljudima starosti oko 50 godina, muž i žena, roditelji, 3 dece. Naravno, obavezan sam od strane njih da sačuvam njihov identitet. U porodičnoj kući popodne, dok se gleda televizor i sprema večera, upada grupa naoruženih ljudi. Nasilno deluje prema svim članovima porodice i traži novac da vas se naježi. Muž, žena, 3 dece trpe torturu. U jednom trenutku procenjuje otac koji ima nešto novca u kući da taj novac preda. Radi se o nešto preko 50.000 evra. Pri tome dobijaju fizički, znači se zlostavljaju. Dete, muško dete od 4 godine se drži za jednu nogu i drži se na terasi i preti se da će dete da pusti dole. Kada je dat novac, domaćin, čovek koji je dao taj novac, bio je ubeđen da je tu kraj, ali tu je bio tek početak. Nakon što su uzeli taj novac, naredili su ženi da skuva kafu, a njemu su naredili da uzme mobilni telefon i okrene 192 i pozove dežurnu službu policije, kaže šta mu se dešava i zamoli policiju da u skladu sa zakonom postupi. Čovek nije mogao da veruje šta od njega traže, onda su nasilno zapretili da će nastaviti sa torturom ako to ne uradi. Nije mu bilo najjasnije zašto to radi. Ali kroz priču, epilog, svi ćete shvatiti o čemu se radi. On je nazvao i rekao ovde 4 muškarca, tuku me, maltretiraju ženu, dete mi drže za nogu na terasi, uzeli su mi, primorali da im dam novac i u tom trenutku kreće agonija. Nakon što je primljena prijava, ti ljudi koji su ga naterali da uradi to sve što je uradio, piju kafu, prolazi 30-40 minuta i nema policije. Onda mu na jednom papiru daju spisak imena, privrednika uglavnom, ljudi imućnih, i kaže sutra ćeš do 12 časova da obiđeš ove ljude, da im ispričaš do najsitnijih detalja kako smo te tukli, kako smo te maltretirali, šta smo ti radili, kako smo te terali da zoveš policiju, kako policija nakon poziva nije došla, da sve to kontrolišemo i kaži svakom od njih da smo posle 12 časova na tom i tom mestu. Meni je poznato na kom mestu u Pančevu su oni bili u čijim kancelarijama. Ljudi nisu više u Srbiji, napustili su zemlju sa decom. I rekli su mi identitet da zaštitim, ali da mogu da ispričam šta se desilo. Svi ljudi koje su posetili i uputili, objasnili šta se desilo su kao po komandi sa novcem išli u tu kancelariju da odnesu sami novac. Ali svi, provereno svi.